знає. Хочу Стефана. Мені се чини. А земля ти чула. Чув ужасне речи. Я писав ту прети. Отче, молим те. Да он мачев у свою врло раду гляду. Ево мога ока. Авец дворце кружи. Тамницу баче. Upravo smo videli jednu vrstu najave za predstavu koju želimo da vam preporučimo. Zove se Kraljeva jesen po tekstu Milovana Bojića. Dakle, učenici Prve Beogradske gimnazije su naši gosti. Oni su ovde i u ulozi reditelja i glavnog producenta predstave, Milica Mijatović i Nikola Kljajić. Dobro dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Prvo da vas ispravim, Milutina Bojića je tekst. Milutina, da, pardon. Tako je, našeg velikog pesnika, kog pamtimo po Plavoj grobnici. I publika verovatno nije upoznata sa tim da je Milutin Bojić takođe napisao jednu dramu, a to je Kraljeva jesen. I ima jedan spev, odnosno zove se Kain. Mi smo želeli da obeležimo stogodišnicu smrti Milutina Bojića. Kao što znamo, on je tokom povlačenja preko Albanije umro 1917. godine. I Prva Beogradska gimnazija je jako ponosna na svoju tradiciju i iz toga smo organizovali manifestaciju pod nazivom Dani Milutina Bojića, u okviru koje smo mi spremili ovu predstavu. Da, predstava je već 4 puta igrana i za one koji su to propustili mogu da nadoknade sutra u 5. Beogradskoj gimnaziji u 20:30. Nikola, kaži nam nešto malo o predstavi, kakav je siže. Predstava je na istorijskoj bazi. Radi se o Nemanjićem, o kralju Milutinu generalno. I predstava je rađena, originalni tekst. Radili smo po Milutinovom tekstu, nismo ništa skraćivali ili menjali. I tekst je u stihu. I režirao smo na klasičan, tradicionalni način. Međutim, teo smo da osavremenim, malo da plemenim predstavu, neki savremeni način. I ubacivao sam kako audio, tako i neke video zapise. Tako da malo smo osavremenili. Dobro, o kom kralju se radi? O kralju Milutinu i u trenutku kada treba da oslepi svoga sina, Stefana Dečanskog. I zapravo predstava kao predstava nije toliko istorijski, nego više se radi o međusobnim odnosima. Ljudi sa dvora i kraljice Simonide, 4. kraljeve žene, kralja, igumana Danila i ostalih ljudi koji su u njihovom okruženju. Dobro, ali istorijski odgovara istini, ili je umetnički nadograđena? Ne, istina. Istina govora. Sad, koliko je Milutin Bojić proučavao... To je tumačenje Milutina Bojića, ali Milutin Bojić dok je pisao ovu dramu se je bazirao na istoriji Jovana Rajića i na samom delu episkopa Danila, to su životi srpskih kraljeva i episkopa. Da, ali šta mislite uopšte o nekom projektu da kako bi đaci prihvatali istorijske teme ako bi bile obrađivane ovako, na primjer, kao neke predstave? Pa, mislim da bi mnogo približili više istoriju kao predmet i kao nauku kroz ovako neke multimedijalne, na primjer, da kažemo, smere, znači, kroz predstave, kroz filmove, kako god. Prva Beogradska gimnazija je gimnazija na glasu, važi za jednu od najboljih, da stvara dobre đake, buduće studente. Da li je ovaj vaš izbor ovde kao neka vrsta hobija, u stvari, naznaka ono što vas zanima kasnije u čemu da se usavršavate? Ja planiram da opišem režiju, koliko već sledeće godine da konkurišem, ali ima vremena, da. A Milica? Nikolim slučaju da, ja sam još neopredeljena, mene zanimaju neke druge stvari poput medicine, tako da ja se još uvijek nisam odlučila, ali svakako volim pozorište. Odrasla sam i uz film i uz pozorišne predstave. Jako ponosno čuvam sve karte iz pozorišta, tako da ovo je nešto što ja volim. A odakle tebi, Nikola, ta ljubav prema režiji? Pa ja sam takođe odrastao uz roditelje, moj otac je scenograf. I onda sam svoje djetinjstvo proveo generalno u teatru na Terazijama i u Narodnom pozorištu. I od tada se verovatno rodila neka ljubav koja je tek sada isplivala na površinu. Odnosno, prošle godine je igrana predstava i od tada zapravo planiram da se bavim tim. Šta očekujete od serije Nemanjić? To je dobro pitanje. To je dobro pitanje, jako. Ja očekujem mnogo. Ja baš mnogo očekujem.
Milice. Ja se nadam da će dobro iskoristiti kostime koje mi nismo mogli da koristimo sada. Tako da, jedva čekamo premijeru da vidimo kako su oni tumačili likove koje smo mi tumačili. Da. Dobro, takođe slažem se oko toga. Želimo vam sutra uspešnu predstavu. Ponovimo tako u 20:30. Tako je, na kamernoj sceni 5. Beogradske gimnazije. Hvala još jednom na gostovanju. A evo još jedna...